I dobar dan, ja sam Ogimen. Danas ćemo pričati o Windows XP-u. Većina kaže da će nestati. Neće nestati, već će programi neki, update-ovi prestati da se prave za XP. Ali zašto da prestanu? Zašto sve više i više ljudi sada koriste 7 i 8? Onda neće on umreti, kako da kažem. Već će biti tu i dalje, neko će ga koristiti i dalje. Nešto smo čuli kao hakeri da će, čuo sam da će hakeri nešto kao sa Windows XP, onda bi neke gluposti. Inače, samo da kažem, XP neće nestati, već samo neće se praviti update-ovi i programi za XP. Neće ni igrice neke za XP, većina igrica više neće. Sad se sve pravi za Windows 7 i za Windows 8. Retko koje igrice isto i za Windows isto ima. I to je moglo da bude to. Vidimo se u sljedećem klipu.